Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Tatjana Vidović. Pratite još jednu emisiju Razotkrivanje. A moj večerašnji gost je ujedno i moj kolega Vladimir Đukanović, poslanik Srpske napredne stranke u Republičkom parlamentu i naravno kolega novinar. Dobroveče i dobrodošli u televiziju Santos u Zrenjaninu. Hvala, baš lepa televizija i jako prijatelj ambijent, moram priznati. Emisija se zove Razotkrivanje. Pošto smo oboje novinari, to neko istraživačko novinarstvo je nekad davno postojalo, ima ga i danas, doduše u manjoj meri, pa će glavna tema emisije biti ovako razotkrivanje onoga što se dešava u medijskom prostoru Srbije, ako vam to ne smeta. Ali pošto ste poslanik, pričat ćemo i o političkim temama, pa bih ja na početku da vas pitam. Mi jedni drugim ne persiramo, ali prosto nekako možemo da pređemo i na ti nalaže da budemo lepo vaspitani pred širim auditorijom. Eto gde su medije otišli uz sva poštovanje ove divne televizije, ali strašno što vi niste na RTS-u, na primjer. Jer posle toliko godina rada u novinarstvu da ne možete da nađete tamo svoje mesto zato što su tamo neki mnogo pametni, ali tako? Voditelji, novinari, uz svo poštovanje svih kolega, ali to je zaista skandal. Eto, moram da prosto to kažem. Hvala vama na tom komplementu, ja se ne preporučujem, ali bit će konkursa i bit će... Da, probajte. Dobro, nisam konkursa. Pričat ćemo i u Radio Televiziji Srbije i uopšte kako to sve funkcioniše, ali ja bi da krenemo od onoga što je, čini mi se, danas aktuelno. Vi ste se... među prvima onako muški bunili zbog smene ministra odbrane Bratislava Gašića. Aleksandar Vučić je, dakle, doneo odluku o razrešenju i očekuje se novo imenovanje gde je premijer Vučić rekao da će čak i prisustvovati u Skupštini Srbije i kada bude obelodanje koje novi ministar obrazlagaće zbog čega preporučuje zamenu za... Nisam se ja bunio za to što će on biti razrešen dužnosti, prosto čovjek je napravio gaf koji nije smeo da napravi, ali već prvog dana mi je bilo jasno da tu uopšte nije ta novinarka u pitanju, niti koga ona interesuje, kao što vidite, niko nju više ne spominje. Ne znam da li čuje to uopšte, da li neko... Ja ne znam da sam mi zaboravio, moram da priznam ime i prezime te novinarke, s obzirom da je ona prvi dan možda bila aktualna, već sutradan je bila cijela poenta priče dajte da smenite Gašića. I onda u toj situaciji kada vidite da je neko se zaista ljudski izvinio za to što je uradio, čak je rekao da će svoj doprinos dati da žena afirmiše u politici, ajde da kažete, posu se pepelom na svaki mogući način, ene ni to nije bilo dovoljno, nego ajde da si življavamo nad Bratislavom Gašićem i... Znate, ja u toj situaciji nisam želao da učestvujem u nečemu što se zove da šutiram čovjeka koji je na zemlji. To je neljudski, to je nemoralno. Zašto? Zato što protiv Bratislava Gašića se vodi jedna orkestrirana, skandalozna kampanja već mesecima unazad, čitavu godinu. On je otprilike kriv što je pao helikopter. On je kriv za sve što se dešava u ovoj državi. Ja to zaista ne mogu tako da prihvatim. Po toj njihovoj logici, verovatno bi svi ministri odbrane u svetu trebalo da budu smenjeni. Evo recimo, Šojgu bi trebalo bude smenjen zato što su Turci oborili ruski avion, na primjer. Ili zato što je pao nedavno ruski avion. Ili zato što na onom sajmu ovih aviona u Velikoj Britaniji, britanski Dali Harrier ili šta je bio, takođe je pao. Pa verovatno britanski ministar odbrane takođe bi trebalo da podnese ostavku. Mislim, potpuno vam pameti. Da, bilo je i napada koji je gimnaziju završio, pa se na kraju ispostavljaju. Pa onda krenu da mu otkopavaju sve i svašta, pa porodično stablo, pa već ne znam šta. I jasno je da se tu radi onaj kampanja, zašto? Zato što gospodin Gašić je uradio neke stvari u vojsci što niko drugi davno nije hteo ili nije smeo ili namerno je činio nešto suprotno tome da bi degradirao vojsku. Gospodin Gašić je za početak mnogi one koji su našu vojsku razarali, tu svoje strane agenture i tako dalje, izbacio iz Ministarstva odbrane. Jednostavno, ti ljudi više nisu mogli da ni priđu u Ministarstvu odbrane. Počeo je da podiže naš odbrambeni sistem u smislu podizanja namenske industrije, koja nikad nije bolja nego danas. Zaista imamo izvanredne prihode namenske industrije. Doduše, nije nama drago što su u svetu ratovi, ali znate kako mi živimo. Mi živimo naprosto od proizvodnje pešadijskog naoružanja, podigli smo naš vojno-tehnički institut, podigli smo mnoge druge stvari. Krenuo je da
uđe one silne sporove vezane za vojnu imovinu koje neko krčmi u ranijem periodu, počne da obnavlja, da modernizuje našu vojsku, ima izvanrednu saradnju i sa NATO paktom i sa Ruskom federacijom i to je nekom smeta. Evo samo to kad ste rekli za vojnu imovinu, upravo u Subotici je jedan deo i kasarne, dakle vojnih objekata, sada dat na raspolaganje gradu i tamo je gradonačelnik to na neki način i proslavio zajedno sa građanima kada je pre 3 meseca potpisan takav ugovor i kada je prisutao ministar Gašić. A onda je na protestu, kada su novinari protestovali zbog toga što se desilo sa novinarkom, isti taj gradonačelnik se pridružio novinarima i eto, izrazio... Ali da je slučajno Gašić tu imovinu vojnu, na primjer, dao tajkunu nekom, to besenje prodao, verovatno bi oslavljen. Zašto ja to... Da bi ga tapšali i rekli bi bravo Gašiću, treba da ostaneš ministar odbrane. Ne, zašto ja to postavljam, sam to pomenula, zato što mi, i vi ste sada rekli, odnosno ti si rekao, eto da pređemo i na ti, te, pobrojao si sve te rezultate, to je, znači, jedan način kako merimo i glavni način kako... Ne znam da znate, ali to je strahovit udarac u mafiju. Tu su neki ljudi, ne znam koliko ste pratili u vreme njegovog mandata kada je počinjao, nekoliko njih je uhapšeno, koji su direktno u vojsci radili, koji su između ostalog radili baš na pitanju vojne imovine. Ta vojna imovina prvo je ogromna. To su stanovi, to su kuće, to su ogromna poljoprivredna gazdinstva, to su šume, to je već ne znam šta. Neko je to valjda smatrao da treba da uzima za sebe, da deli tajkunima. Vi imate situaciju u Beogradu, ne znam koliko to ljudi znaju, ali imate neke kuće, vile po Dedinju. Pa gospodin Šutanovac ima upravo vilu na Dedinju blizu, ja sam je lično videla. Vi imate nešto što je pripada vojsci, ministarstvu odbrane, a neko drugi to zloupotrebljava. Čak ne znate ni ko je ušao tamo. Ima slučajno znam za jednu situaciju gde uredno dolazi čuvar, čuva to. Jedno su došli iz ministarstva odbrane, pitali ga, izvini, kome ti to čuvaš? On pojma nema. Kom čuva, kaže, meni samo dođu na kraju meseca, neko mi da kovera što čuvam tu zgradu. I neko je krenuo to da rešava. E, to kad krenete da rešavate, to je udar strahovit na mafiju. I to smeta nekome. I zato Gašić mora da bude, zapravo zato je mora da prođe čitavu ovu kampanju. I zato je ovako bio degradiran. Međutim, ono što je on uspeo i pored takve kampanje, to je da za 11% čak u 2015. odnosno 2014. podigne ugled vojske u narodu. Znači, vojska ubedljivo najcenjenija institucija u Srpsku pravoslavnu crkvu i to mi je drago. On će, naravno, biti sada razrešen dužnosti. Ja sam i razgovarao sa njim. Zbog gafa koju je činio, nije to što je on loše radio, daleko bilo, nego je to više gest da se pokaže odgovornost. Ne možete tako se ponašati zato što ste ministar odbrane. Dobro, ali mi smo kolege, tako, bili smo 1000 puta u nekim situacijama gde se možda neko na neki sličan način nama obratio kada smo snimali neki intervju. Ja sećam gospodina Obrena Joksimovića iz Demokratske stranke Srbije koji je mene čak, ne znam, i pozivao na večeru i čak i neku insinuaciju i šta ide posle toga, ali ja sam tu čak i stavila jednu reportažu na View Info televiziji, nebitno, ali prosto to nekako niko nije komentarisao. Pa ne, ali moram da ne bi ni ovo komentarisao, nego šta se... Ja isto ne opravdavam takav odnos, ali čini mi se da je to bila jedna šala pre nekog oficijalnog, vjerojatno se oni tamo poznaju na dopisnice iz Kruševca. Nije bilo nešto oficijalno, nego je čovjek, zaista što vi kažete, jeste vulgarna šala, da se ne lažemo, ali ne bi ni to niko spomenuo, nego se dogodilo da je kamera lokalne, gle čuda, trsteničke televizije, koja inače na sve moguće načine pokušava da degradira gospodina Gašića s obzirom da ga ne vole, ali je baš ta televizija prema njemu krajnje neprijateljski nastrojena u tom Rasinskom okrugu. Slučajno se našao njihov mikrofon koji je to bio uključen, čovjek je bukvalno sebi promrmljao u bradu, e onda su oni našli, e sad ćemo mi njemu da otprilike zapržimo čorbu i tako je to došlo. Inače to niko nije ni čuo, ali u redu, kako god, mleko je prosuto, i on mora da snosi odgovornost za tako nešto. Sam je toga svestan na kraju krajeva, pa izvinio se. Znate, sutradan se dogodila još jedan veći skandal. Gospodin Šutanovac je vrlo svestan, za razliku od Gašića koji je tu radio u šali kako god, pa se čak izvinio. Gospodin Šutanovac je sutradan vrlo svestan na Twitteru, izvređao službenicu Skupštine na najprimitivniji način. Gore od toga joj je napisao vezano za to, kako je Gašić rekao, što volim novinarke, da kleknu, e tako je ovaj, pa jedno 10 puta gore.
napisao službenici Skupštine, ne da se nije izvinio, nego još gore nagrdio, kada je ova rekla pa kako vas nije sramota, još je gore nagrdio, vrlo svesno je sve to uradio, plus je blokirano na Twitteru, niko slovo o tome nije želeo da napiše. Niko jedno jedino slovo. Valjda zato što možete da vređate službenicu koja je službenica u poslaničkom klubu Srpske napredne stranke, u njoj možete da svašta kažete, zato što, eto, vi ste Šutanovac i zato što je s druge strane nekoj Srpske napredne stranke, ali ako u pitanju gospodin Gašić je to, onda njega moramo da potpuno degradiramo. Mnogi stvari Gašiću, posebno ovi stranci, ne mogu da oproste, jer, kažem vam, on je neko ko je podizao nivo vojske, a nije dozvoljavao da se vojska razara i mislim da će ostati onako zlatnim slovima upisan kao neko ko je podigao naš sistem odbrane. Nadam se iskreno da će u buduće imati priliku da služi svojoj državi na način kako je služio sad. Kad sam na početku emisije rekao, ćemo pričati o tom razotkrivanju medijskog prostora. Evo, gledam na jednoj nacionalnoj televiziji, čak je krenula i kampanja protiv te, kako su oni nazvali, medijske torture. Dakle, imali smo priču i sa Kornicom koji je napao čak i samo premijera, ali mi čitajući... Vidite sad šta ste rekli. Neki Kornic, pao čovjek s Marsa. Pa ne, zato što ja ne znam za njegovo ime, jer morate ja znati direktore. Mi, Vlado, složit ćeš se, znamo sve direktore. Dokle smo mi došli da neki Kornic, narkoman, kažemo napao premijera. Na šta to liči? Gde smo i došli kod država? To je jedan narkoman, tip koji apsolutno ne zna gde se nalazi u 20 času, a već pretpostavljam da je ili našmarkan ili već kako. On je našao da napada premijera, on je našao da ucenjuje predsednika vlade. Znate, to pokazuje kako mi u društvu živimo. I gde smo živeli i da neko želi dalje da živimo u takvom jednom mulju, u takvom blatu. To je strašno. Ali s druge strane, kad neko objavi kako on koristi te supstance, onda imate i napad na tu televiziju, jer kao ta televizija ne sme tako nešto da prikazuje. Ne samo to, nego onda posle... Onda se pozivamo na te... Oni ko su teli da zlopotrebe Kornica protiv predsednika vlade, onda sad Kornici više nije kredibilan. Onda sad, eto, on je narkoman. Oni ga sad proglašavaju čak narkomanom, a oni narkomana koristili protiv predsednika vlade. To je neverovatno. To je zamena teza. Prvo je bilo ono kako su našli njegov zdravstveni karton. A nije poenta što ste vi, znali ste da je lud čovjek, da je sklon narkoticima, nije to problem što ste ga vi zloupotrebili za jednu takvu kampanju, nego je problem kako je neko našao zdravstveni karton. Pa eto, našao je zdravstveni, posao je novinara da nađe zdravstveni karton, posao je novinara da dođe do onakvog snimka. Ja ne znam da sam recimo na mestu Vučićevića sve pare ovog sveta bi platio da dođem do onakvog snimka. Ili da sam na mestu Željka Mitrovića i Pinka, ne znam šta bi se uradio da dođem do onakvog snimka, baš ekskluzivno da ga pusti. Zato što je to posao novinara da tako nešto otkri. Kako se nisu pitali sve vremenu insajderu, kako Brankica Stanković dođe do nekih snimaka? Pa kako je tato bilo dozvoljeno i moguće, a recimo ovima nije moguće? Pa ko je to licemerje? Izvinite, eto, novinari su, došli su do tog snimka, pustili su, ali problem u tome što nije važno to da li je taj narkoman, da li šmrče, da li priča otvoreno, kako... Pazite, on je tu ispričao sijaset krivičnih dela da se dešava. Između ostalog, da neko reketira privrednike, da neko sređuje fakultetske diplome. Sećate se da on je ispričao kako je neke dve studentkinje podvodio nekom privredniku ili kome već i da im je taj sredio čak i fakultetske diplome i da ne znam šta. Sijaset krivičnih dela. Neshvatljivo da tužilac uopšte, ja ne znam da li reaguje, šta ti ljudi rade, kako nisu već to veče ga pozvali i rekli dođi ti prijatelju da nama ispričaš šta se imaš. Da, to sad vas pitam, zato što se nisu dešavale ovakve napadi, recimo u svoj vremenu na Slobodana Miloševića, bilo je nekih napada preko svoj vremenu na Zorana Đinđića, ali čini mi se da napadi na Aleksandra Vučića, ako mi to gledamo kroz neku novinarsku profesiju, nikad ni jednog drugog političara nisu bili jači nego na Aleksandra Vučića. I sami znate, ja sam jedan od retkih, i ja to otvoreno pričam, koji izneo stav da upravo zbog ovakve kampanje koje se vodi, da Vučić neće pobediti na izborima. Znači, ja to otvoreno pričam, on će pobediti ukoliko zaista uspe da ljudima koji su inače birači Srpske napredne stranke ili koji se to možda još lome, pa ono, žele da mu možda produže mandat zato što vide da je negde nešto uradio, ako ih uspe da zaista mobiliše ili izađu masovno, uspeće da pobedi. Ali u situaciji kada vi imate 3 meseca, što se kaže kod naroda, fore, da omogućite nekome da vas pljuje svaki dan. Znate, to je onaj gebelsovski sistem.
sto puta izreknete lažna posta istine. Ljudi počnu da veruju to. I ako vi sto puta ponovite da je Vučić diktator, da je kriminalac, da mu je okruženje kriminalno, da su svi korumpirani, da upotrebljavate ovakve tipa to kornica, ljudi počnu u nekom momentu da veruju, jer vi nemate gde da odgovorite. Gde može sada da neko demantuje? Sem, eventualno dođete na Pink ili na inform, ili da date u informaciju. Ja vas zovu na RTS. Ne, Bože sve. Bio sam prilici jednom da vas vidim. Bio sam kod Olje Kovačević. Jednom ili dva puta uživo i to je to. Znači, ne, nikad. Ali niste imali prostora koliko i drugi vaši kolega. Ne, ali to je na ovako vrlo zanimljiva. Sećam emisije. Ne, to je na vrlo ovako zanimljiva emisija gde vi dođete i situacija 3-1. Otprilike se dovedu dva gosta koja su protiv vas i plus Olja Kovačević koja je takođe protiv vas i onda vi se borite 3-1. Jedini način da se izborite to je da vi budete glasniji od njih kako im ne bi dozvolili da oni potpuno vas poklope njihovim besmislenim argumentacijama. Jer ona to sve stvara. Ali vi ste stranka na vlasti, jel tako? Imate najviše poslanika. Znači, vladu predvodi vaša stranka, vaš premijer. Pa, ako dobro znamo zakon o informisanju, jel tako, onda su se uvek novinari i autori emisije rukovodili da zovu goste, odnosno političare, po nekom reciprocitetu, jel tako? I da prosto moramo da uvažimo... Ovde je obrnuto sasvim, pogledajte emisije na Radio Televiziji Srbije, kakav reciprocitet vi stranku koja ima 5-6% uvek pozivate, nas pozovete da, recimo, budemo u situaciji 3-1, ili da vi morate sami da se borite protiv njih ne znam koliko. I onda kažu, pa to je, znate, ravno. Ili Radio Televizija Vojvodine, to mi je posebno zanimljivo, pa onda pozovu kao različite poslaničke grupe, zovu SPS, zovu iz Demokratske stranke, zovu iz ove Tadićeve partije ili iz Čankove, a vi ste onda tu kao, eto, i vi da budete zastupljeni, kao najjači, i imate situaciju 3-1 i plus vodite. Da, zato što sam... Znači, onda 4-1. Da, pa čini mi se da je bila vaša koleginica, poslanica, gospođa Obradović, upravo protiv trojice iz koalicije. Dajmo vam prostor, ali suštinski nema prostora, jer vi ste u situaciji da se borite sa ljudima koji su apsolutno nadmoćni, 4-1, nije ni malo lako, vi svako morate da odgovorite, a njih svako ima minutažu koliko god hoćete i da mogu da vas poklapaju takozvanim argumentima. Vi ne stignete čak ni da demantujete, ne da kažete nešto što ste pozitivno radili. I u takvoj situaciji zaista je teško voditi kampanju. Ako Srpska napredna stranka i Vučić misle da pobede, oni moraju bukvalno njihovo članstvo, to jest članstvo same stranke i aktivisti moraju da obiđu apsolutno svaku kuću u državi. Znači, od vrata do vrata. Jedini način da se pobedi, inače, usuprotno, bude li Vučić imao manje od 41-2%, neće biti predsednik vlade, ja vam garantujem. Svi će se udružiti protiv njega. I to se već sada radi na tome. Budu li imali svi zajedno, SPS, Demokrate, Radikali, Dveri, ne znam ko sve, budu li imali 126, oni će formirati vladu. Zapamtite šta sam rekao. Samo da se vratimo na tu tezu, da kažete da, eto, kada se to svi znamo, neka laž ponovi 100 puta, ona postaje istina i da će Srpska napredna stranka imati problem zbog toga i da će napadi, pretpostavljam, a i o tome ćemo pričati, biti i učestaliji kako se ulazi u završnicu kampanje, a postoji i ta teza da pogotovo ovde u pokrajini Bojan Pajtić i nema neke rezultate da predstavi pa će ići na isključivo na napade jer nema rezultate, ali da li, ja ne bih podcenjivala recimo građane Srbije iz kog razloga, baš evo sada kada je u pitanju taj slučaj sa tim nekim kornicom. Kako se već zove, kornice. Pa nije neke druge strane uspio da odgovori da to malo amortizuje. Da imao negde da prikaže to kornica, ko je taj čovjek uopšte, pitanje je da li ne bi neko počeo da veruje da Vučić zaista u nekoj kafani reketira. Pa dobro, ali da li je normalno? Pa nije normalno. I ko može da poveruje uopšte? Evo, mislim, ozbiljni smo ljudi. Pa nije normalno, ali vi... Poštujem građane, znači, Srbije. Vi kad pustite čoveku koji nema vremena ni da se ni informiše na ljudski način, zato što ljudi rade, gledaju da prežive. I onda čita tu neku dnevnu novinu gde imate kratke informacije i tamo kažu predsednik vlade reketirao negde nekog u nekoj kafani. Ali zašto bi bilo koji predsednik vlade reketirao nekoga za koliko? Neke patike, 250... Slažem se, ali ako vi to svaki dan puštite... Ali to je toliko glupa priča, kada ja, mislim, moram prosto tako da se izrazim, da neko u to uopšte poveru. Ako vi to svaki dan puštite... A druga strana nema gde to da odgovori. Onda će ljudi počnu da veruju i kaže, pa vidi, možda je ovo tačno. Možda on, sram ga bilo, ne sme da demantuje. Zato što je verovatno to radio.
I to je logika na koju oni idu. Stalno zatrpava i aferama, jedna za drugom. Oni čak i ne čekaju da vi odgovorite na ovo jednu. Ne, nego odmah već sutradan su izmislili novu. Evo, ko će se izvini? Pa evo Gašiću. Ko će da mu se izvini za onu priču da je, recimo, kad je pao helikopter, da on čekao na aerodromu novinar? Sećate se te laži. On čovjek, pazite, Dragan Šormaz se vraćao tada iz Albanije, išao na neki, kao poslanik išao na neki seminar, summit, šta li je bio, nini važno. I u momentu prolazi naplatnu rampu, kad se vraćao, prolazi naplatnu rampu kod Kruševca. I vidi Batu Gašića koji sa automobilom, on službenim, juri nazad ka Beogradu i zove ga šta je bilo. Čovjek kaže, jel, desilo se, izgleda strašno što pao helikopter. Znači, čak im je donao fotografiju u skupštini kad je naplatnu rampu u Bubanj potok prošao. Ma nikom to nije ni bitno. Nego Gašić je bio čekao na aerodromu helikopter da se slika sa bolesnom bebom kako je spasio. I sad, kom vi da objasnite da je to notorna laž? Ili za Sinišu Malog, 25 stanova u Bugarskoj. Kom sad vi da objasnite i ko se izvinio? To se jednom onako, to je bio napad od dve nedelje, onda je to prestalo. Svaki dan ima kampanja protiv Siniša Malog u Kuriru. Svaki dan čoveka, ja više ne znam zašto ga... Kao što je premijer bio u Dubaju za Novu godinu, to je isti... I niko se ne izvini, to tako se prospe i nikom ništa. Pa čekajte, znate kako, mi imamo ne liberalan, nego ultraliberalan zakon o informisanju. Vi možete da napišete u nekim dnevnim novinama šta god vam padne na pamet i kad vas pozove neko na sud i kažete ne moram da otkrivam izvor informacije i nema nikakve odgovornosti. Mogu da napišu, mogu sutra da namontiraju aferu da ste pedofil, da ste, ne znam, seksualni manijak, da razore porodicu tako što će da namontiraju fotografiju da ste, recimo, bili sa negde nekom devojkom seli i to vaša porodica čita, tako se razara porodica. To ljudima rade inače. I vi, ako tužite negdje, neko kaže, ne, ne, mi ne moramo da otkrijemo informaciju. Znate, to tako ne može. I mislim da je to vam pameti, to nigde u svetu ne može. Svuda u svetu biste popili kaznu žestoku, ne bi znali kako se zovete. Pitanje je da li biste mogli više pišete, a ne da takve laži objavljate, ali ovdje u Srbiji izgleda sve dozvoljeno. I ako biste rekli, izvinite, ovako ovo ne može, onda bi vam rekli, a vi ste cenzori, sram vas bilo, uvodite diktaturu. Kakav je to sada Vučić cenzor? Ako Srpska napredna stranka nema urednike na javnom servisu zvanom RTS, a nema također ni u RTB Vojvodine. Pa nema nigde. Pa nema nigde, država se povukla potpuno. Ja negde svi prećutno znamo da gospodin Čanak, odnosno Liga, ali tako negde, ima utice na Vojvodinu, a s druge strane, ne znam sada Bujošević, da li je LDP, tako je to je bilo neko etiketiranje, ja ću se ograditi, ili Demokratska stranka, samo ne znam koji ogranak, da prosto je on iz... Znači, ne pripada SNS. Pa kako to sada... Ne pripada, nego pogledajte program Radio Televizije Srbije, njihove informativne emisije i opšte okrugle te stolova koji kada organizuju i taj upitnik ili već šta već tamo ima. Onda to kod gospođe Kovačević, vi ste vidite da su to onako krajnje opozicione emisije. Nemate nigde medijski prostor da negde nešto kažete, a vi ste cenzor i diktator. Meni je bilo to jedno smešno, moram ispričati dugodavštinu. Bili su ljudi, čini mi se, iz Saveta Evrope. Sad su zaista dolazili da provere, pošto je, eto, do koje smo granice, mi i demokratski nastrojeni, mi smo prepustili taj Skupštinski odbor za kulturu i informisanje da ga vodi žena iz Demokratske stranke, mora priznam, potpuno ovako jedna... Vesna Marjanović, mislim, da ne upotrebim neku težu reč, jer stvarno način kako ona to radi, kako to vodi, to je skandal nad skandalima, ali ajde da sad ne ulazim tu. I ona je mrtva ladna zakazala da ona ide da razgovara sa tim ljudima u hotelu Metropol. Da ona s njima sama razgovara da kaže kako ovde je vlada cenzura. Slučajno sam to saznao kao neko koji je iz vladajuće stranke, koja ima najviše poslanika u tom odboru, pa sam onda otišao i ja, nepozvan. Pa smo zajedno seli, ona kad me je videla kod uhlade, ugledala, jer valjda nije našla za shodno, treba da zovem predstavnika najveće stranke da razgovara s tim ljudima. I onda smo seli da razgovaramo sa ljudima iz Saveta Evrope, ona je iznjela drvlje kamenje po nama, ja sam to samo vratio drugačije argumente. Ljudi su nju gledali belu, otprilike rekli su joj, samo što nisu rekli, izvinite, nemojte da lažete više. Ali to je ta kampanja, vi tražite... A zašto to radi Demokratska stranka? Nije to sada jedino slučaj. Znači, oni znaju da je Evropska unija negde, jel tako, osetljiva na tu slobodu medija i čini mi se da onda kada ne može... Ima tu svega, nikako se napadne vlast, onda se uvek kaže, eto, ili ograničavanje ljudskih slobode ili sloboda medija. To nekako uvek prolazi zato što to je teško dokazati. I što najgore, nekad ovi predstavnici
međunarodni koji dođu, očigledno po zadatku, kažu, jo, jeste, to je tako. Jer nekada imate valjda zadatak da urušite samog predsjednika vlade zato što negde vodi račun o tome da se Srbija uzdigne. A na kako ćete najbolje da ga rušite, osim da pričate da je diktator i da zavodi cenzuru u medijima. I onda tako, pošaljete negde neki besmislen izveštaj. Ima ova Dunja Mijatović iz OEBS-a, ta, ja ne znam, ponekad se pitam ima li ta žena stida. Ima li stida kad napiše neki izveštaj? I vi pitate uvek konkretno, pa recite nam gde ima ta cenzura, gde je ta diktatura, nikada nema ni jedan odgovor, nema primjera, nema nikad ništa. Samo je bitno da se pošalje izveštaj da navodno to postoje. E, tu se ja plašim kod ovih izbora, znate. Da neko ne pokuša, a posebno od u Vojvodini, da internacionalizuje pitanje tih izbora. Zašto? Uzmite logiku da ste Bojan Pajtić. Mislim, čestita ste osoba, teško možda razmišljate na takav način kao što razmišlja, ali on objektivno zna da posle izbora ne može da bude više na vlasti. Gotovi. Jednostavno, došao je kraj. To je generacija čitava koja je stasala u tome da samo znaju da sede u fotelji. To je 20 godine gotovo. Ti ljudi ne znaju da rade ništa drugo sem da budu u vlasti, u bilo kojoj, da li republička, pokrajinska, nije ni važno. Dobro, išli na sve ili ništa, to je očigledno. Ali pazite, to sve, nije to samo izaći ćemo na izbore i borit ćemo. To sve znači neću da dam vlast. Ja sam ubeđen i nekako sam na tom stanovištu da on neće dati vlast. A šta to znači? Mislim, to znači, izazivaćemo... Kakav može biti scenarij? Pa što, recimo, prvo pozovete neke, izmislite, ajde da zovemo neke međunarodne posmatrače. Sa šta god vi da uradite, da kažete, ne mogu, strani posmatrači su uludoje, rekli bi vam, a vidite, vi nešto krijete, niste demokratski nastrojeni, ko zna, verovatno ćete da zavarate na izborima. S druge strane, ako ih dopustite, obično tim takozvani međunarodni posmatrači, obično odu u zemlje gde treba se sruši neki režim i neki sistem. I onda uvek se nađe tu neki agent koji pošalje izvešte kako su ipak bili nedemokratski izbori, kako tu ima zaista ograničavanje ljudskih prava, slobode i ne znam čega, i onda kreće pritisak na vas. Znači, to je metod oprobano u Ukrajini, to je oprobano u Gruziji, to je oprobano apsolutno svuda. Znači, imate tu situaciju. Drugo, imate situaciju ukoliko mu baš to sve ne prođe. A otkud vi znate da neko ne bi angažovao na stotine svojih aktivista, jer oni su svesni da gube sve privilegije. Neko će možda da ide u zatvor posle izbora, znate. Angažuju stotine svojih nekakvih aktivista po društvenim mrežama na sam dan izbora, krene priča kako bahati Vučićevi batinaši premlaćuju negde ljude, ne daju im da glasaju, i kreće tako da se širi ta vest tokom celog dana. Već se tu podiže tenzija. Odmah se kaže, ne, ovo nisu bili uslovi za fer izbore. Pozivamo narod na ulice, međunarodna javnost da to vidi, nedemokratsko. Sve to može takav scenariju da se i ovdje... Pa dobro, taj scenariju pa je sličan otporu, mislim, zvani otpor. Pa to je, da. Kroz tu organizaciju. Sa tom razlikom što je tada bilo zaista 2 miliona ljudi na izborima, 2,5 miliona ljudi koji su glasali protiv Miloševića, i ljudi su stvarno bili nezadovoljni Miloševićem vlašću. Ovdje to nije tako. Vi ste imali situaciju u Ukrajini. Te ljudi nisu baš... Ne da nisu glasali protiv Janukovića, nego čak nije ni bilo izbora, nego mimo izbora jedna šaka ljudi na onom Majdanu je agresivnih, indoktriniranih, ubačenih elemenata, apsolutno su razorili celu vas i srušili čovjeka. Tako možete i ovdje se dogoditi. Nemojte da isključite tu mogućnost da njim ne... Pazite, oni gube sve. Oni kad padnu s vlasti gube sve. Neko će u zatvor da bude. Zato što su počinili... Pa dobro, to je pokazala i ova afera, ova akcija Rezač. Znate, pa ne samo akcija Rezač, imate strašne stvari. Znači, od Razvojne banke Vojvodine, od Pokrajinskog fonda za razvoj, tu su opljačkani milioni i milioni evra građana autonomne pokrajine Vojvodine. I sad, niko od njih se ne bori, ni taj Čanak, niti taj Pajtić, niti taj Vasi, niti ko je već sve u toj jednoj banditskoj kliki, bukvalno, niko se od njih ne bori ni za kakvu autonomiju Vojvodine, jer autonomija, to je decentralizacija, ne znači da sve pare ćemo da damo u Novi Sad i da bude novosadizacija umjesto beogradizacije. Njima je to važno, zato što oni žele isključivo da zadrže te privilegije i da imamo novosadizaciju Vojvodine. A vi ovde u Zrenjaninu, u Subotici, u Apatinu, u Sremskoj Mitrovici, imate katastrofu i dalje, niko ništa ne ulaže nigde. Posebno je ovo bez obrazlog da se u opštinama i gradovima gde je pobedila Srpska napredna stranka, pokrajinska vlast ponaša maćehinski, ne da dinara. Evo u Zrenjaninu, nisu dali ništa ovde. A najveći grad u Banatu. Dinara nisu dali. Zato što se ponašaju tako. Otprilike, oni dele građane na naše i njihove. E, ako ste njihovi, treba da crknete. Otprilike, ako ste naši, mi ćemo vama dati sam novac ovog sveta. I to tako se ponašaju. Pa dobro, ali te stvari su proverljive. Sad, ako pomenem opet naziv emisije Razotkrivanje, znači, mi novinari možemo da proverimo na koji način... Jeste sigurni da su proverljive? Jer neko napisao reč jedino o pokrajinskom budžetu, o rebalansu pokrajinskog budžeta.
Pa oni svake godine... Pa dobro, evo u mojoj emisiji se dosta o tome pričalo, ali ja sam tela samo možemo ja pitan, slikom da odemo do recimo... Svake izdvaja 3 miliona evra za prskanje komaraca. E, sad, za prskanje komaraca... To je pričao vaš kolega pa, Milenko Jovan. Ali, nemoj da se... Oni prave ljude budalama. Bukvalno budalama. Znači, i sad, vi kao treba da verujete, jeste 3 miliona evra, treba da... Pa sa 3 miliona evra do Rumunije, možete da zaprašite. Ne znam šta, ma ne da zaprašite čitav Balkan. Ne, oni ovako tu uzu... I svaki godin ista cifra, nevjerovatno. I izdvoji se 3 miliona evra ovde, tako neki. Za banatske šore, lepa igra, svi od u Banatu to vole. Ali tolike pare da izdvajate iz pokrajinskog budžeta za banatske šore, da bi se gospodin Kostreš slikao gde god mu padne na pamet po Temišvaru i već ne znam gde, i da svojim, pošto on je formirao te klubove, i Tinike Đilkoš iz Pančeva i kako se zove onaj u Tomaševcu klub, gde oni igraju te šore banatske, milion i nešto dinara date tek tako za promociju banatskih šora. A s druge strane, smanjite poljoprivrednicima rebalansom budžeta pokrajinske vlade, vi smanjite poljoprivrednicima davanje. I onda oni pričaju zaštiti poljoprivrednika. Ne samo poljoprivrednici, nego i zdravstvo je smanjeno, a ali otišlo ne, ovo posebno apostrofiram, zato što su oni se kao stavili u zaštitu saora, jel tako? Bunili protiv zakona. A oni smanjili ljudima, ne daju dinara više iz pokrajinske administracije, daju nevladinim organizacijama. Znate kojim? Tako što naprave nevladinu organizaciju, koja se recimo zove Klub mladih Žitište, lupam, tako. A zašto Klub mladih? Zato što to asocira na Klub demokratske omladine. I namerno tako ga zovu Klub mladih. Suštinski to su sve klubovi demokratske omladine, to je ogranak demokratske stranke, zapravo njihov omladinski ogranak. Ali se zove nevladina organizacija Klub mladih Žitište. Onda se izdvoje ne znam kolika sredstva iz pokrajinskog budžeta da se daju toj nekoj nevladinoj organizaciji. Suštinski se daje demokratskoj stranci za ovaj izbornu kampanju. I njima se daje, povećalo se izdvajanja za nevladine organizacije, a smanjili su paorima sredstva. E, tako se ponašaju, tako oni vode računa o paorima, a to ne možete nigde da pročitate. Čekaj, nije logično da recimo ta sva udruženja ili nevladine organizacije moraju na neki način da podnesu neki izveštaj, da pravdaju ta sredstva, da kažu mi smo utrošili to na to i to. Je bio nekad ovde revizor neki, nešto urađeno? Ne znam, znam da kod vas u Republičkom parlamentu sad postoji čak i za kontrolu budžeta. Kod nas u Republičkom parlamentu budžeta, gledaju, kancelarija, ali tako? Uvažena kolegice, nama gledaju krvna zrnca. Mi moramo da prijavimo, što se tiče imovine, i sobstvenu, i ženinu, i ako imate od dece, i ako imate imovinu tašte, ne znam više koga. Dolazimo do apsurda da recimo ako desilo se kolegi Martinoviću, to je stvarno apsurdno, čovjek je imao, prodao je nekog starog stojadina, 500 evra prodao. Nisu njemu krv popili dok tih 500 evra nije prijavio. A u pokrajinskoj skupštini dva puta godišnje zasedaju. Ili tri puta, ne znam koliko. Ista plata kao republičkom poslaniku. Niko ih ne pita, izvinite, a pritom njima se odbori svi plaćaju. Jer ih neko pita, izvinite, što vi ne zasedate? Šta vi radite? Kako vi pljačkate te ljude, ništa živo ne radite tamo? A zato je republički parlament uvek na udaru, nama krv popiju za sve i svašta, a ovdje nikom ništa. Pa evo pokrajinski budžet, je li neko napisao jedno jedino slovo negde o rebalansu pokrajinskog budžeta? Niko nigde. I da evo sad nisam ja rekao da ni kolega Milenko Jovanov to negde izneo, mi ne bi nikad čuli ništa o tome. Zato što se to krije, zato što je bitno napasti Vučića, zato što želi da dovede nekog investitora koja je konkurencija ovim njihovim kriminalcima i tajkunima kojima su prodavali ova poljoprivredna gazdinstva. E, to je problem, ali zato ovo ćemo da ćutimo, što smo davali novac našim ograncima koji se zovu zapravo demokratska omladina da bismo imali za kampanju. Tu smo pljačkali građane Vojvodine, to ćemo da ćutimo, to nigde ništa, ali eto. Idemo, izmišljat ćemo afere republičkim vlastima. Meni je čak u emisiji pre nekoliko meseci bio pokrajinski sekretar za finansije i mislim da se sada, to neću da budem maliciozna, da kažem loše, proveo upravo u toj akciji Rezač. I pitala sam ga upravo oko tog i rebalansa budžeta i oko tog odlaženja sredstava više, recimo, ne znam, u tim nevladinim organizacijama, a manje u zdravstvo. I on čak isto je priznao emisiji da nema on sad te tačno podatke, što je za mene bilo zapanjujuće, zato što je to čovjek koji se bavi financijama. Ministar Vujić rekao, nemam podatke, a ministar sam financija, mislim, a...
Pa tako da, radi to budžet, se desilo taj, upravo... Taj pokrajinski sekretar radi budžet, kako nema podatke, ne razumem. Mislim, tako da, na što to liči. To je rekao, baš je bio u emisiji vaš kolega gospodin Arsić. Vidite ste u Beloj crkvi što je bilo prije. To je pokazna vežba šta nas možda čeka na pokrajinskim izborima. Znači, notorna je na laž. Njima je bilo potrebno da kaže da negde bačen suzavac. Zašto? Da bismo se mi identifikovali sa onim što se dešava na Kosovu, da bismo se identifikovali sa nekim drugim protestima gde suzavci lete, gde ljudi piju suzavacku vodu i tako. I onda je bilo potrebno da se izbaci ta laž da je negde vlast bacila suzavac. Suštinski je bio biber sprej, ali ne od strane nikoga. Ne znam da li su to ovi ljudi iz obezbeđenja ili čak neko od aktivista Ligi socijaldemokrata Vojvodine poprskao taj biber sprej. A zašto niko ne kaže, na primjer, da je upravo smenjeni tamošnji predsednik opštine, taj neki Crnogorac, Željko, kako se zove, iz Bele crkve, što ne kažu, recimo, koliko je taj čovjek član upravnih odbora, čega je sve član i komu je uhapšen u skorijem periodu? Ne znam da li znate, ali recimo jedan od njegovih najbližih saradnika, neki Doru Dolinga, tako se ovdje zove tip, je uhapšen na granici. Rumunska policija ga je uhapsila zato što je pokušao da podmiti rumunske carinike sa 20.000 evra da propuštaju mu akciznu robu koja ide na granici između Srbije i Rumunije. Znate. I čovjek je dobio 4 godine zatvor, u Rumuniji leži zatvor. To mu je jedan od najbližih saradnika. Da ne pričam kako su varali fondove Evropske unije i kako su uzimali novac od fondova Evropske unije, pa Evropska unija stopirala više bilo kakvo finansiranje u opštinu Bela crkva, zato što su videli da to je čista pljačka. Ne znam da li znate, čak ovaj direktor pokrajinskog fonda za razvoj, što je uhapšen nedavno, on je uhapšen između ostalog zbog pronevera para za dom zdravlja u Beloj crkvi. Zato što su dali novac, nigde ni doma zdravlja, ni tišta. To su inače strašno voli da rade iz tog pokrajinskog fonda za razvoj. Da se novac za neku fabriku medenjaka, za ne znam zašta više. Ja, čula sam... Ne zakopa se ni Jašov, pare nestanu i pojavu magarca. Nigde niko. I niko to ne piše i ne pita. Čekajte, ljudi, gde je novac? To su pare građana Vojvodine. Poreski obveznik u Zrenjaninu je to platio. Nestane novac, proneverene pare, nikom ništa. Pa vi shvatate da je na Razvojna banka je ugašena zbog njihove pljačke. Kako su uzimali novac iz Razvojne banke? Tako što dođu i kažu, dobar dan, nama treba jedno 10 miliona evra, ja sam taj, evo, ovo je moja lična karta, taj. To je garancija bila. I bez ikakve garancije, bez ikakvog obezbeđenja dobijete 10 miliona evra i izađete iz banke. Pa to nema nigde, pa to je klasičan primjer, ne morate s pištoljem da dođete, nego dođete sa ličnom kartom i oni vam daju pare. A to su pare građana. Na lepe oči, ali tako? Pa, ali moraju da budu demokratski. Pa čekajte, dalje pitam, demokratska stranka vratila te kredit, pošto je ona uzela iz Razvojne banke za svoju kampanju prošli put 3,5 miliona evra, vratila pare građana Vojvodinu tu banku. Vidimo, nema ni banke, nema ništa, propalo i nikom ništa. Pa to tako... Ovdje je bio kolega koji se isto bavio razotkrivanjem, on je urednik Novosadskog reportera, Miki Bojević, ne znam da li ga poznaješ, Vlado, i onda je izneo jedan primjer koji mi je onako zapanjio, kroz te fondove za razvoj novih tehnologija, čini mi se. A, to je posebno. To je za pušnicu gdje su oni išli tragom, jel, gdje je došlo, gdje su otišli novci i na kraju su došli do nekog seljaka koji ima svoju onako mini pušnicu. Da objasnimo ljudima čemu... Da, ne znam da li znaš za priču. Oni su osnovali taj neki fond za, kako se zove, za nauku... A to je nešto, uvođenje nekih novih tehnologija, da bi taj proizvod bio koji proizvod bilo. I izdvoje se pare iz tog fonda za nekakav projekat. A šta je projekat? Kupovina nekih savremenih mašina, te mašine su premeštali iz jedne opštine u drugu. I onda stalno slikaju, evo ovdje smo uložili iste mašine, da li su bile, ne znam, u jednoj opštini, pa prebacu u drugu. I otvore firme u svakoj od tih opština. A i novac se prebacuje za svaku od tih firme. I onda su čovjek zainteresovan, stvarno to svakam u čast, to je NS reporter radio. I došli su u toj opštini baš na adresu te firme. Adresa te firme je suštinski kuća, privatna kuća nekog Slovaka, čoveka, seljaka koji kad ih je vidio nema pojma čovjeka o čemu se radi. Kakva crna firma, kakva kuća, kakva firma, kakve mašine, o čemu vi pričate. I onda su ljudi shvatili da se tu radi u jednoj organizovanoj pljački koja je na kriminalna grupa u pokrajinskoj administraciji tako radi. Valjda oni misle da niko to neće da proverava. Registruju bez veze firmu za 200 evra, nekom daju da ćuti, kad ti si sad vlasnik, ti ćuti za 200 evra, pa ćemo ti damo još malo više da to tako prođe. Prebace novac na fantomsku firmu koja suštinski ne postoji. Vlasnik kuće gde se ta firma formalno nalazi, nema ni pojma da su registrovali na njegovu adresu
Da, i valjda čovjek rekao kao evo ja imam samo tu pušnicu, je li tako? Ima pušnicu, kako crni nove tehnologije, ali skandalozno je da to je on objavio, da je NS Reporter jedini to pisao i nikada više niko slovo jedno jedino tome nije napisao. A opljačkani su milioni evra građana Vojvodine na takav način. Na fantomske firme, na mašine koje prebacujete iz jednog u drugi grad, eto tako. Dobro, ali evo recimo kad pričamo... Sad zamislite, izvinite što vas prekidam, sad zamislite da ste Pajtić, pa biste vi tek tako prepustili vlast da ste mogli sve ovo da radite. A znate dobro da ćete otići u zatvor možda zbog toga što ste radili. Dobro, Vlado, mi časti, čas vi, ali konačno na Pertu. Ti vidiš šta se dešava u Vojvodini, je li tako? Ne moramo mi da se sad bavimo nekim istraživačkim novinarstvom, ali pitanje recimo za aktuelnu vlast, šta je, na primjer, u dve godine ovde izgrađeno? Ne računam, pa evo u pokrajini. Pitate za pokrajinsku vlast ili za republičku? Ne, pitam za pokrajinsku vlast. Znači, šta se ovde vidi na teritoriji pokrajine? Ne računam lokalne samouprave gde... Ja sam davao nagradno pitanje u svojim emisijama da mi kažu za, evo, koliko skoro 20 godina, nešto malo manje, vlasti demokratske stranke u pokrajini, nagradno pitanje da mi navedu ljudi jedan infrastrukturni objekat. Niko nema pojma. Ne znam, znate vi. Dobro, mi putujemo do Osjedim i do Subodice. Uporno se trudim da raznoraznim tim maršrutama uočim nešto što, a gledala sam i bila sam svedok, ja sam bila urednik na Foxu, kada je od strane Bojana Pajtića, naročito 2008. i 2009. godine su dolazili snimci kod nas samo sa presecanjem Crvene Vrpce. To je tada bilo svake nedelje, evo ja odgovorno to tvrdim kao nekadašnji urednik, to je nosto bilo tako. Ja bih zamolio kolege novine, da uzmu sad to sve iz arhive, ide on otvaro sve te fabrike, da odu da sad to snimu. Da napravim sada prilog, da vidimo... Čekaj, Vlado, bile su ploče gde je pisalo da je to... Preseče Vrpcu, kaže mi sad ovde otvaramo fabriku u metli. Evo idite, ili tu u Kikindi, idite, vidite da li postoji ta fabrika u metli. Fabrika medenjaka isto je negde bila, evo da odu ljudi da vidi da li postoji ta fabrika medenjaka. Dobra, a zašto novinari u Vojvodini ne pišu o tome i ne pričaju o tome na javnom servisu? Gde da... A hoću da navedem priču na to koje je sad onda cenzor. Radio televizije Vojvodine, zašto o tome se ne govori? Pa vi zaista smatrate da će lopovi da pričaju o sebi da su lopovi. Pošto sami ste rekli da to hoćeš da kažeš... Ne govorimo o novinama. Ne, hoću da kažem i da li onda to znači da Bojan Pajtić, Demokratska stranka i Liga imaju apsolutan uticaj na uređivačku politiku. Očigledno je tako. Pa kvazite da se ne bi potreba, evo, svi su se divili, Brankici Stanković, Insider, ne znam šta su sve radili. Pa evo što, u Vojvodini imate koliko hoćete materijala. Evo, uzmite spisak tih fabrika i krenite tragom da vidite gde su izgrađene, a koliko je para izdvojeno za njih. Ja mislim da biste svake nedelje imali vrhunski Insider, na primjer. A neko neće time se baviti, zato što biste onda ugrozili Bojana Pajtića. E, to je problem. Ali, slučajno, ako treba Al Dahra da dođe ili ovaj Teniz, samo zato što su konkurencije ovim razbojnicima kojima su oni prodavali kombinate, e, onda ćemo da dignemo i paore, onda ćemo da odjednom angažujemo sve društveno-političke radnike koje se zovu novinari da pišu kako Vučić prodaje zemlju strancima i tako dalje, i tako dalje. Inače, kada već govorimo o toj prodaji zemlje strancima, pošto nigde ne pišu zakon o poljoprivrednoj zemlji, što znači ne prodaje se nigde zemlja strancima, to je jedna notorna laž koju su plasirali, ali ako već pričamo o prodaji zemlje strancima, pa oni su je prvi prodali. Kada su potpisali SSP, je li tako? Ne. Vlasnik dobrog dela zemlje u Vojvodini je Ivica Todorić, zar ne? Vlasnik ideje, on je iz Hrvatske, hrvatski državljan, zar nije stranac? Pa njemu su prvo prodali toliko zemljište. Pa nemaju oni da pričaju o prodaji zemlje strancima. Zato što oni su vremeno doneli zakon o privatizaciji. Vrlo perfino su to radili, pošto zemlju ne možete da prodajete. Ali šta su radili? Napravili su takav zakon da ako privatizujete kombinat, onda pride dobijate zemlju. E, tako su 300.000 hektara oteli, bukvalno, od države. I, između ostalo, gospodin Todorić je tada postao jedan od veleposednika, pa to je strani državljeni ljudi. Prodali su zemlju strancima, zar ne? Ako ćemo i Kočavića, pa i on je stranac, ipak je Crne Gore, mislim, iz Prevalja. Tako da, ako govorimo o prodaju zemlje strancima, prvi su to oni počeli da rade.
Da, inače, zemlja strancima, inače, ova vlada će se zaista potruditi da nikada ne dođe do prodaje zemlje strancima, ali mi želimo da ljudi dođu iz inostranstva da investiraju, da uzmu dugoročni zakup, da ovde ljudi mogu i da se zaposle, da postoji neka konkurencija, ne da samo ovdašnji tajkuni, veleposednici i njihovi prijatelji ljudima kreiraju cene i da onako na licitacijama pljačkaju građanima zemlju i da ljudima obaraju cenu poljoprivrednih proizvoda i tako dalje, kao što su radili, kao što su potpuno uništili seljaka. Dobro, ali sad i konačno znamo šta je državno zemljište, pa, tako? Pa trebalo kad ste malo prepomenuli da nije se znalo u Ministarstvu odbrane koji objekti postoje, pa je to pa, gospodin Gaši sedio. Ja i ovdje smo imali problem, pogotovo u Vojvodini, silno poljoprivredno zemljište koje negde neko u nekom trenutku eksploatisao, tako, nije bilo popisano. Opštine namerno to nisu popisivale jer im je odgovaralo da neko na crno radi poljoprivredna, da neko na crno seje i da prodaje tako, niko ne plaća ništa, to su i njihovi prijatelji i drugari radili. To su ovi što se bune, ovi što iz skupih džipova uskoču u John Deere, pa kao idu protestuju, mnogo im je teško. Ovde je mali seljak, paor, sa novim zakonom o poljoprivrednom zemljištu dobio konačno zaštitu države. I zato to njima smeta, zato smetaju njihovim kriminalcima koji su im donirali sve političke kampanje do sada, ovim raznim tajkunima i veleposednicima koji su uništavali seljaka, e, to njima ne odgovara. A odgovara malom seljaku koji će konačno moći da se bori za svoju korisnu hleba. A znaš što sam zapazila, evo, tako, kad idem i u Suboticu da radim emisiju, dakle, putujem dosta pokrajinom, Vojvodinom, i kad je baš bio štrajk, sad ti mene ispravi, ja sam to onako zapazila, pa mi je bilo čudno. Gledajući kolonu, jel, ovih što štrajkuju, tu sam zapazila one najmodernije zelene traktore, dok oni su tu stajali, jel tako, baš ovdje na Zrenjaninskom putu, dok su paralelno, recimo, oni crveni stari traktori vredno radili na njivama. Tako da sam ja uočila tu samo razliku koja mi je dala do znanja da ne štrajkuju svi. Alamo pojedinih veleposednika je tolika da oni ne mogu da podnesu čak ni minimalnu konkurenciju. I zato su uništavali seljake. Nažalost je to tako bilo. Zato smo mi doživjeli da uništimo stočni fond, da nam stočni fond 2012. bude kao 1912. Zato smo doživjeli da 2012. kada je došlo do promjene vlasti, vi u Ministarstvu poljoprivrede imate blokadu računa, odnosno imate nulu dinara u budžetu, jer su sve potrošili. Zato smo doživjeli da izvozimo pšenicu i kukuruz, umjesto da to koristimo za ishranu stoke i da imamo finalni proizvod i da možda izvozimo meso. Mi smo, Bogu hvala, zemlja koja može da proizvede toliko toga poljoprivrednog što nam je Bog dao, ali očigledno neko nije razmišljao o tome, nego razmišljao kako da se obogati na grbači običnog seljaka i da ga uništi, da ga upropasti, da oni svi imaju skupocene John Deere, što vi kažete, a da onaj mučenik nema ni za rakovicu, ono, da popravlja, ne da kupi novu. Ja se nešto ne razumijem u poljoprivredu, ali su mi stručnjaci objašnjavali da oni koji su eksploatisali tu zemlju, oni su seli neku kulturu koja se odmah proda, ali se vremenom ta zemlja uništava. To je bilo sa GMO proizvodima, to su radili. Pa dobro, nego i kad doćete da zaradite na tome što, ne znam, repa ili već sad, kako mi je objašnjeno, vi zarađujete nešto, ali samim tim činom što ste se opredelili za tu kulturu, uništavate zemlju. Tendencija ovog zakona je da se, jel tako, da se tu uključi i stočarstvo i da ta zemlja, znači, svake godine država se odlučila da ima bolje kvalitete. Da subvencioniše, da pomogne razvoju stočarstva. Upravo zemlju ćete dobijati na osnovu ovih takozvanih uslovnih grla, tako da, e sad i tu ste morali da ograničite nekog tajkuna koji recimo ima 1000 grla i 1000 hektara, on ne može da dobije, mislim, prosto ne postoje, on ima za 1000 hektara, ima ti svoj 1000 grla i ne može dalje više da dobije. Znači ovde je poenta da vi omogućite malom poljoprivredniku da dođe do zakupa ili da kupi zemlju koja ima do 30 hektara da bi mogla... Što do sada nije bio slučaj. Ne da nije bio slučaj, nego ti ljudi nisu mogli dođi uopšte do zemlje. Zašto na licitacijama obično dođe tajkun, potplati ove male poljoprivrednike koji dođu i licitiraju za njega i suštinski on uzme svu zemlju koja se licitira. I to su tako radili godinama i tako su pljačkali bukvalno ljudi. E sad to više ne može. I sad svaka opština koja ne da popis poljoprivrednog zemljišta u Ministarstvo poljoprivrede do određenog roka koja je definisan, neće dobiti sredstva od Republike
Tako da nek se misli. A da ne pričamo o tome da svako ko bude ilegalno radio, odnosno ko upadne u državni posjed, pa na crno radi zemlju, njemu će se sve to skidati i dobit će kaznu, prvo izuzetno visoku novčanu kaznu, a pritom tri godine naredne neće moći da učestvuje apsolutno ni u kakvom dodari zemlje, niti će imati mogućnost da kupi zemlju. Tako da nek se misle, ako žele to da rade, samo napred. Evo, dolazimo do samog kraja emisije, ali eto, ja bih se uvijek vratila na to taj medijski linč ili kako god se to zvalo, medijska tortura koju prolaze sada i ministar unutrašnjih poslova, znači ljudi koji su bliski premijeru, pomenuli smo na početku emisije Bratislava Gašića, ali čini mi se da i ti na neki način si onako nisi bio pošteđen kao neko koji je bio vrlo aktivan u poslaničkom klubu Srpske napredne stranke u Skupštini Srbije. Pa, pre nego što mi odgovoriš na to pitanje, rekao si da poljoprivreda je bila, takva je bila kasa, znači da je to bilo i ispod nule, ali kako je moguće da, pošto si bio u Lutriji, da Lutrija Srbije, znači, posluje sa gubitkom? Pa, verujte mi, ja to kad sam došao tamo nisam mogu da verujete. A to je živa istina, mislim, to je jedan i ovako jedinstveni primjer u svetu da firma koja ima monopol nad klasičnim igrama na sreću, znači govorim, pošto postoje podela na klasične i posebne su ovo klađenje, kazina i to, a klasične su loto, bingo, znači jedino ona ima, nema niko drugi, da budu u minusu. Bila je Elektroprivreda Srbije u minusu, ne znam da znate. Da, to znam. Ali mislim, Lutrija, to je stvarno... Pa da, ali možda zamislite, EPS koji jedini ima monopol je imao na distribuciji električne energije, da su i to doveli u minus. Zamislite kakvi su genijalci vodili ovu zemlju i kako su ekonomiju uništavali. Zato što su njima ta preduzeća suštinski služila da izvlače novac iz njih. I za svoje marketinške agencije, za svoje putovanja, za svoje medijske kampanje, za sve i svašta. Tu su uglavnom stavljani partijski kadro, isključivo partijski kadrovi koji su pljačkali te firme, koji su imali zadatak da je dobro na kogule i tako ste došli u situaciju da Državna lutrija Srbije bude u minusu. I sad pazite, najveće izgleda problem je u tome što su negde našli onaj snimak kada toku večeri sam ja ušao sa određenim ljudima tamo iz određenih razloga, ne bi da govorim o tome. Inače, između ostalog, razlog je bio i sprečavanje te dalje pljačke, ako baš hoće da znaju. Ali da sad ne ulazim u to, sad pazite, to je najveći problem, a nije problem kako su opljačkali tu firmu. Možda zamislite, ta firma je imala 150 miliona, svi su izgubili poverenje, čak igrači koji su volili loto, bingo, izgubili su svako moguće poverenje da igraju bilo kakvu igru od strane Državne lutrije Srbije koja ona priređuje, a mnogi ne znaju, ta firma je napravljena da puni državni budžet. Znači, napravljena da puni državni budžet, zašto? Da biste mogli da izdvajate novac i za domove zdravlja, i za školski sport, i za sve ostalo, neko je to pljačkao. Školski sport, domove zdravlja, to su pljačkali. I meni je drago da... Dobro, vi ste izašli? Za te dve godine koliko sam bio na čelu Skupštine Državne lutrije Srbije, uspostavili smo neke temelje koje se sada realizuju. Ta firma je vratila apsolutno svoj kredibilitet, iako su pokušali da uruše sa onom lažnom kampanjom o takozvanoj nameštenoj sedmici, koja nije postojala, to je vrlo temeljito, su određene lobby grupe pokušale da upadnu u tu firmu. Ali sva sreća to nije uspjelo, ona se vratila na radio televiziju Srbije, što je, ja se godinama borio za to da se vratim na radio televiziju Srbije, iz neverovatnih razloga nikada RTS nije teo da nas vrati, to je da vrati tu firmu, jer eto, namerno su, to je bio dogovor. Namerno vam zakidamo, dajemo vam ogromnu cenu da bi višli neku privatnu televiziju i tako su onda delili novaca. Vi morate negdje da emitujete loto. To je tako se radilo, nažalost. Sva sreća, vratio se loto na radio televiziju Srbije, to mi je jako drago i ta firma sad zaista radi ono što je u interesu države, puni državni budžet. Ljudi igraju, veruju, novi softveri su urađeni, između ostalog, tu sada vojni softveri, na taj način smo i vojni, između ostalog i to Gašiću su dosta zamerali, zato što je on pristao na, to sam ja započeo, taj projekat tamo, a evo, završilo se da softveri Državne lutrije Srbije budu izrađeni od strane našeg vojno-tehničkog instituta, tako da novac ostaje u državi, a do tada je nekoj hrvatskoj firmi plaćao milione evra da ta hrvatska firma iznosi novac odavde.
uspjeli smo to da okrenemo i zato i mene neko između ostalo tamo tada čerečio po novinama jer sam radio da, da ostane novac u zemlji, a ne da nam se iznosi zemlji. Eto, to je, morao sam sve to da prođem, kao i u Skupštini kad se borite, morate da prođete, pogledajte šta Babić prolazi i kakva je njegova muka. Svi tamo koji su odlučili da, da stanu u odbranu bukvalno zemlje, time što stanete da odbranite gospodina Vučića, eto, preživljavate to što preživljavate, ali šta da se radi, mislim, to je tako. Kako ćete se boriti sad u kampanji? Pa istinom, pazite, mi nemamo mnogo prostora, evo, hvala vam što ste se ovdje pustili, ali mi nemamo drugu opciju nego da idemo od vrata do vrata i što bi se reklo golim grudima na bajonete. Znači, oni će nas vređati, pljuvati. Njima jedina kampanja, ako ste čuli samo gospodina Pajtića, srušiti Vučića, Uva Vučiću, to je kampanja. Znači, nema tu programa i onda na Uva Vučiću će pokušati da uzmu glasova koliko mogu da uzmu. Na toj nekoj kampanji najgore mržnje. A na vama je da predstavite ono šta ste uradili. Ja sad to će biti jako teško jer nemate mnogo prostora, ali urađeno je mnogo, pogledajte. Pa evo, evo primjer Lutrije, pa konačno, ne samo što u plusu, nego i dobro radi. Evo primjer Air Srbije, evo primjer Aerodroma Beograd. Evo vam primjer elektromreže Srbije na kraju krajeva. Uplatila je 3 miliona evra čistog dobitka. Grad Beograd. Grad koji Beograd. Je bio velikim dobitkom. Znači da ne pričamo o Beogradu na vodi. Grad Beograd koji u njihovo vreme imao 25%, bio je 25% u minusu. Negde, pazite, grad Beograd koji potpuno je katastrofa. 900 miliona evra je bio negde u minusu. Potpuna katastrofa. Ništa nije radilo. Sad grad Beograd se vrati u život. I vratila su se sva javna i komunalna preduzeća koje su takođe bila. Tako je. Znači, mnogi ne znaju da su naša komunalna preduzeća u Beogradu uzimala komercijalne kredite da bi mogli isplate plate ljudima. Do te mere je to došlo do katastrofe da ste sva gotovo gradska preduzeća koje takođe ima monopol u gradu doveli u minus. To je skandal, to nije normalno, to niko normalno ne bi mogao da uredi, a to oni su uspeli to da uredi, sad onda oni pričaju nešto o protiv Beograda na vodi i tako, mislim, ja se stvarno šokiram da li ti ljudi imaju obraza, ali evo, i grad Beograd je stao na noge, modernizovali smo prevoz. Otvorena stanica Prokop, iako je i to bilo. I to sam nekom smeta, što su sad su našli, da li je bio dobar kuvajtski kredit? Pa ne, ja ne znam. Pa dobro, evo, ko je za Beograd na vodi? Ja vam se ne sviđa Beograd na vodi? Pa dobro, vi onda očigledno uživate u onoj deponiji koja je bila dole, u onom groblju vozova, brodova, fekalija, prostitutki koje tamo inače ordiniraju, možda uživate u tome, možda to volite, ali ja to ne volim, niti niko normalan to voli i Bogu hvala ćemo dobiti jedan moderni deo grada kojim ćemo se ponositi, ma na kraju krajeva. Čak i da ništa se ne uradi. Bar se očistili. Pa makar su ono očistili ljudi, pa i stvorili ste šansu da neko nešto napravi. A ja verujem da će Beograd na vodi i tekako da nikne i da će biti ponos ne samo grada Beograda, nego čitave Srbije. Evo, na samom smo kraju. Ja ti se zahvaljujem, Vlado, što si bio večeras moj gost. Vidimo se mi još koji... Ja bih samo, ako mi dozvolite, na kraju, ako bukvalno imamo malo vremena, ja samo molim ljude koji su pristalice Srpske napredne stranke, koji žele da glasaju za gospodina Vučića, shvatite, ovo su izbori bitka za zemlju. Pokušat će sve i svašta nama da govore, izmišljat će kakve god hoćete afere. Ja vas, ljudi, molim, gledajte na ovim izborima da glasate za, a ne protiv. Znači, gledajte šta je neko uradio, a ne samo da glasate protiv nekoga. Mi imamo rezultat, oni imaju minuse. To smo vam pokazali u ovoj sadašnjoj emisiji. Bićeš mi još gost do kraja kampanje. Ja ću te svakako pozvati i još jednom ti se zahvaljujem. Ja se vama zahvaljujem, poštovani gledaoci koji ste pratili ovu emisiju. Moj gost je bio Vladimir Đukanović, republički poslanik Srpske napredne stranke i naravno moj kolega novinar. Poštovani gledaoci, mi se vidimo ponovo u sledećoj nedelji u istom terminu. Prijatno večer.